Zaključujem raspravu. Gospođo Rakić, javio sam se na vreme. Zaključujem raspravu i jesam zaključila raspravu, dužna sam vam... Molim gradonačelniku, izvolite, jesam, izađite, opomena, opomena, ja vama nisam dozvolila, vratite se, vratite se, vratite se, vratite se, vratite se na mesto, ne možete ispravku, vratite se na mesto. Kako se ponašate? Ponašam se u skladu sa poslovnikom, u skladu sa poslovnikom, u skladu. Tri puta zloupotrebljavate poslovnik. Molim vas, vratite se na mesto. Na mesto se vratite. Na mesto se vratite. Zaključujem. Molim vas, vratite se na mesto. Ne može, ne može. Ne, zaključ. Prekršili sva tri puta. Ne, ne kršim poslovnik. Ne kršim, ne kršim poslovnik. Izvolite, vratite se na mesto. Ne, vratite se na mesto. Pa, gledaoci to možda još uvek ne razumeju, ali na onim monitorima koji se nalaze iznad predsedavajućih, jasno se vidi ko je se po kom osnovu javio. Ako sam tamo obojen, recimo moje ime crvene boje, to znači da sam se javio po poslovniku. Ako imam i zelenu i crvenu boju, to znači da sam tražio reč i javio se po poslovniku. Ako je moje ime žute boje, to znači da sam se javio za repliku. Ja sam sve te mogućnosti koristio i prijavljivao se po raznim osnovima, međutim, gospođa Rakić uporno krši poslovnik i ne dozvoljava mi da govorim. Čak šta više, gospođa Rakić krši poslovnik kada su u pitanju i drugi odbornici. Tako da je nekim odbornicima od pozicije dozvoljeno da pričaju šta god hoće i kad god hoće i kako hoće, takođe naravno i odbornici ove vlasti, a nekima kao meni nije dozvoljeno da govorim u skladu sa poslovnikom. Jednom sam u toku sednice uspeo da dobijem reč da ukažem na kršenje poslovnika, gde sam jasno i transparentno objasnio kako je gospođa Rakić prekršila poslovnik po više osnova i više članova kada su u pitanju njihovi miljenici.